Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na ovom kanalu. Ja sam Miloš i danas vidite da igramo The Bridges, tu smo sa... Renko. Evo ga, ja sam onda si šudu. Ja imam kit miner teksturu i stavio sam bez gruljanja pogleda, u sljedećoj epizodi ću sve to možda promijeniti. Ti, Renko, imaš bomber kit, tako? Da. Eto, samo sam htio da vam kažem neke osnovne stvari, šta misli. O, TNT. Ja imam već 8 ajdana. Likovi nisu vidjeli ajdana. Miloše, koliko je ovdje brzo dole? Gdje? Ovamo, gdje sam ja. Evo ga. Hoće kopa, važi. Da. E, ti treba kamenje. Daj. Ok, man, da. Baci mi gore. Ko zove da ima dijamanata? Možeš gore mi baci. E, napravit ću, evo, hoću. Napravit ću i za mene i za tebe, to jest ko već bude. Evo ti kamenje. Evo ti kamenje, važi. Ne! To nisam javio. Da, evo si ti. Samo nešto ti kažem. Pa daj mi još kamenja. Super što si bacio bomb, TNT, znaš? Da. Moni li klin i uzva kamenje. Malo je blenta. A jest, ja sam uzim samo dva. A dobro, sorry, pomješala sam te. Redko ću staviti skin pa ga neću mešati. Dakle, neću te mešati. Da. A ne, ja sam vidio da je nešto čudno, mi veruješ? Da. Tak, moram da samo smanjim FPS. Mogu ja da snimim na 60, ali za svaki slučaj. Pokušat ćemo da pobjedimo. Učak tu. Aj, Miloš, ti odmah napravi pećnicu, onako je strano. Samo nešto ti kažem, please, mogu ti kažem. Nije prvo što ja kopam u rudniku. Ne, ali ti napravi pećnicu... Ok, ali da znaš, ja ću kopam u rudniku, eto. I speci iron. O, čekaj nešto. Šem nula iron. Ljudi, lajkujte ovaj klip. E, ćeš da pogledaš ovaj klip kad budemo snimili, oči iz... Te skladano otpremio očiš. Da. Samo te pitan da bi znali kako izgleda klip, razumeš? A? Da. Ovo je inače, ljudi, druga epizoda da bi iđisa. Inače, s novim skinom opet, da. Ovo je skinči najduže te. Koliko imaš šajmu na 18? Ja samo 3, prema. Ali ja ću da napravim i za mene i za tebe, znaš? Znaš šta? Našao sam dijamante. Dobro. Našao sam dijamante, joj. Ček da mi dođemo. Tak ti. Pa to i hoću, znaš? Ja ću sad da stavim da mi se peče. Samo ti kažem, pa i hoću da sakrijem dijamante, znaš? Da. Ja pravim pećnicu, ako nije pravim, ja ću za sebe da napravim, može? Da. Samo mi reći ono gdje si da ja znam gdje da. Ma evo, ja sam već napravio, nije problem zbog toga. Nije. Jao, drvo mi treba da za stikove. I, crko, pa bio sam toliko daleko od bombe. Joj, gdje si? Malo. Evo si, uzmi stvari samo kažem sobi. Čekaj, ja sam stavio da mi se peče tamo na tom mjestu gdje su dijamanti. Sad ubi malo stinu. Evo, gdje mi se tamo. Ej, pa tu čekaj mi. Pa. Gdje mi drugo? I još drugo. Evo, ja ću napravim sad hram, pa evo. Okej. Izvini, ali mogu ja da iskopam dijamante? Da, gdje se uopće? Ne da snimam, nego sam mislila, pošto sam... Dole su, vamo. A sorry, mogu ja onda? Da. Nemoj da praviš hram, pa si napravio? Jes. A, onda dođi. Evo me, Veljko. Evo da pokupi ovo što ima ovdje. Evo ga jedan. Gde? Ovdje je lik iskup, evo su. A dijamanti gdje su? Sad ću ja ti dokažem. Eto, to su ti. Tako. Ej, čekaj šta ovdje. Evo su dijamanti, vamo. Mislim, vamo. Ali please, daj meni dijamante, ne nas nije, nego molite, baš je put piti mi nešto. Da. Please. Čekaj, evo su. Evo ti. Mislim, pošto sam ih našao, e, hvala. I ovako napo se nalaze dobre stvari. Šta, zašto ne mogu da pokupim dijamante? Evo ga, pokupio. Sobi, nije htjela mi pokupi, razumeš? A? Dobro. Ja neću onda praviti hram, ako to ne bih učinio, nego nikako... Pa ne, već.
E, napravit ću armor za sebe. Ajde. Dobro. Ti počni da praviš polako. Pa počeo sam pravim ja armor, važi. Da, pošto ja... Za 4 minuta se vidim. U, ja imam, neću biti full armor u vodu. Ne vezi. E, ovako napravim doma mač. Možda i budem bio full armor. E, napravit ću ja mač, može. Da, trebaš ćeš i meni malo nešto ironu da dodaš. Važi, pa ko će, važi onda. Pošto ja imam trenutno samo 7 ironu. Pa dodat ću ti, on je dogovorno. Da. Uf, čekaj, ovdje voda neka. 6 Čekaj, idem malo da tražim ironu još. I meni te, trebi, tebi. Ne iskobat ću ja malo golda za svaki slučaj ako ne bude treba. Čekaj, moram da ubijem te mi hrane, te mi kokoška. Te mi kokoška. Okej, evo ga. E, stani mi još. Ne, veze, čekam te ja. Halo. E. A, šta je ovo? Nešto onda je u dnevni sabi bacujemo ono. Evo su gold. Gold. Dobro. Dobro. Da? Dobro. Ajde, se igramo zajedno. Pa nismo. Barem ja. U 3. Šta, 2:15, mama? A, da, u 2:15, da. Šta? Dobro. Dobro. Da. Ajde. Ćao. Veliko. Izvini, dalje se snima, pa ti to nije brano. E. E, dao sam ti 4 ajgana. Dobro. Ti dovoljno? Da. Sog sebi sam napio pantalon i armor, ako to nije problem. Zlato, zlato imaš ovdje, zlato. Nisi skopao. E, stoj, maču. A mogu nešto ti kažem? E, imaš ovdje zlato. Za malo. Evo ga ajgan, evo ga ajgan. Gdje? Izvini, nisam prekinuo kad ti je zvonio fon. Nije branš zbog toga. Ne. A? Ne. Evo ti još 2 ajgana. Nisu spečene, da znaš. Mislim da ću imati dovoljno. Imam dovoljno. Pa evo ti za mač da bi mogao da imaš. Pa imam baš dosta. Evo. Evo imaš još jedan. A nije spečen. Ok, ja sam solidno obučen. E, ja sad krenem. Ja ću napravim kacigu i ove cipele od kože. Nemoj, imam ja zlato. Okay. Ma nije što sam stavio od kože, zato što samo da se opremim za sad. Može? Da. Mislim da ako padnem, razumeš da ima manji pol damage. A? Da. To da uvode noćina. Evo ti ga zlata. E, dođi vamo da vidiš gdje je zlato. Stanim šta još ima. Okay. Evo ga još iron. Evo ga gori zlato. Evo ovdje još zlata. Da vidim ovdje. O, ja ću vidjeti full iron. Imam zlato barim. Evo ga, evo ga iron. Mogu nešto ti kažem? Da. Ja sam našao još iron, ali izvini zbog dijamanata ako nije nešto su nešto. A? Da. Slučajno sam bacio TNT odmah pored sebe.
Znam da. To je, evo su dijamanti, evo još dijamanata. Gde? Još dva, vamo. Tri dijamanta. Ne znam gde si. Tamo, do ono mesto gde si našao dijamante. Pa sam kopao još. Dobro. Požuri. Počelo je. Požuri, dođi dole. Veljo se. Pa došli sam. Gde je dole? Tamo gde si već kopao. Nisi našao. Ma tamo gde si bacio TNT. Aaaa. Ti si ovaj. Da, vamo. Izvini, nije problem zbog ovoga. Nisam mislio, evo ga. Požuri! Sebi će napravi mač od ovog. Ne, pa ja imam doma domač. Pa sebi, kažem. A, izvini, ja sam ti razumio tebi. Nije problem. Da. Napravi onda i ti tebi i sebi. Ali izvini zbog ovoga. E, daj mi malo zlata ako imaš. E, stani, sad ću nešto imam. Ali, sorry zbog ovoga, kako se zove... Htio sam, pokušao sam da ti objasnim, dobro objasnio sam ti na kraju, tako? Da. Aj, prvo mi daj zlato. Evo ti za cipelice ovo. A zlato mi nije ispečeno. Okej, okay, a nije ni meni. Kaciga mi treba zlato. Kacigu nemam. Ma zlatem. Zlato sad pečem. Dobro. Nemaš hrane možda? Hrane, evo ti. Čekaj, imam tri ajrona, treba mi dva. Evo ti hrana. Daj. Evo dovoljno, evo još jednu. A, daj. U svega mene nema hrana. Evo ga još jednu ajrona. Čekaj, please da je dovoljno, da ima dva. Pogledaj kompas, please. Da nema likova. Ne. Na 108, a nije prvo što sam ti gako, samo razumeš na okazi da budemo. Pazi. Kapiraš šta kažem. Da. A ne to, problem je zato što ja mogu da full damage mi skida to, ali ne TNT, razumeš? Imam ako ti treba za kapiti zlatno. Razumeš šta ti kažem? Evo ti zlatno. Ma ne, mogu da napravim, razumeš šta sam ti gako sad? Da, evo ti. Ma ne, ma mogu da napravim, ne treba mi zlatno, napravit ću iron, znaš? Da. Napravim se peticu i to. Na koliko su vikovi? Na 100 blokova, uff. A, ode baklja, ne, ne zastavlja ova druga. Samo... Aja, možda... Dva, čak još tri samo. E, pusti. Jao, i brzo. Si got? Ne, još, sorry. Ali bi mogao mi sačekaš, još jednu mi ostav, znaš? A? A? Da. Još jednu mi ostav. A ti ovaj lik, sorry što sam ti pomešao onda, stvarno. Na vez. Ajde, onda krećem. A ko da je bitno, stvarno? Aj, evo ga, kad si ga... Nije ni bitno kako se zove... Ajme, samo ću gledati po imenu, evo ga, full iron sam, razumeš šta ti kažem? Da, sad po imenu, ali stavit ćeš ti skin. Tate me neću mešati, ili da? Da. Ajdemo, aj, idemo. Čekaj. Ćemo da kampujemo... I vidi ovo, kampuj! Vidi, ćemo da kampujemo ili vidi gore, pogledaj gore. Šta da, da kampujemo? Ne, Dali! Šta je bilo? Sorry. Trpo ti? Da. Jaj, ne veze, sam... I ja. Sam... Da. Jaj, izvini zbog ovoga. A ja krenuo gore, on je lik mi iskopao. A mene nije iskopao, meni je već bilo iskopano, izvini zbog toga. Meni je smrad iskopao. Izvini zbog ovog Reljuše. Nema veze, još jedno. A ne veze, bila je dobra partija. Čekaj, aj ljudi, mi ćemo sada prekinemo pa se vidimo u sljedećoj rundi. Samo da čim se opremimo nastavit ću da snimim, može tako? Da ne bi sve opet iz početka, može tako veliko? Okej, vidimo se u sljedećem delu. I ljudi, ono, opet, kuladom smo, nastavili smo opet da snimamo Veljko i ja, ali Veljko je crkva, nažalost, došli su na malo prilikovi, sorry Veljko zbog toga. I nastavili smo, evo vidite situaciju, Veljko je zin zbog toga. Da, aj. Moram da jedem, znaš. Moram da jedem, inače oni kampuju, si vidio Veljko? Da, ti bolje bezi, Miloše. Ma ko ću bezi, nego ti kažem pravim za mač, razumeš? Oni čim dođu, oni uništavaju. Znam, oni kampuju sad. Ljudi, samo vam kažem, nismo našli ovog puta dijamante, malo pre smo onda crkli, ali ne, ja znam, odigrat ćemo, eto, dve, zato što da bi ovi nasoći se svakog uzvati dobre partije, stvarno dobre, ali...
Ne, nastavljam. Veljko! Kako se zove, ma znam da su jaki, nego smo otišao po, samo po stik, razumeš? Evo jedan dolazi, kod vas. Ne. I baš ja. Brzo, brzo, dvoje na jednog. Dvoje na jednog! Ne! Ne, šta radi ovaj? Ne! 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 Ne, ovo je glup. Ovo je glup. Popet, namutite se još! Kako je glup! Mare smo ostali do zadnje. Ajde! To je neko, nećemo biti pakije, nije biti, a ne ljutiš se zbog toga. Ajde, to je to. Može. A? Veljoše. A? Hoćeš da završimo epizodu? Da. Ne, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ajde, toliko ljubav, mi se vidimo u narednom. Narednom, Veljko, narednom! Narednom, a bolima, dobili smo mi sve njih. I ljudi, evo nas opet, hladom smo, nastavili smo opet da snimamo. Veljko i ja, ali Veljko je crkva, nažalost, došli su nam malo prije likovi, sorry Veljko zbog toga. I nastavi, evo vidite situaciju, Veljko izvin zbog toga. Da, moram da jedem, znaš. Moram da jedem, inače oni kampuju, si vidio Veljko? Da, ti bolje bezi, Miloše. Ma hoću bezi, nego ti kažem pravim za mač, razumeš? Oni čim dođu, oni uništavaju. Znam, oni kampuju sad. Ljudi, samo vam kažem, nismo našli ovog puta dijamante, malo pre smo onda crkli, ali ne, ja za odigrat ćemo, eto, dve, zato što da bi ovi nasoći se svakako zvati dobre partije, da ste sad nadolje, ali... Ne, nastavljam. Veljko! Kako se zove, ma, znam da su jaki, nego smo otišao po, samo po stik, razumeš? Evo, jedan dolazi kod vas. Ne. I baš ja. Fuli! Brzo, brzo, dvoje na jednog! Dvoje na jednog! Ne! Ne, šta radi ovaj? Ne! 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 Ne, ovo je glup! Ovo je glup! Popet, namutite se još! Kako je glup! Mare smo ostali do zadnje. Ajde! Sorry, neko, nećemo biti pakije, nije biti, a ne ljutiš se zbog toga. Ajde, to je to. Može. A? Veljoše. A? Hoćeš da završimo epizodu? Da. Ne, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ajde, toliko ljubav, mi se vidimo u narednom. Narednom, Veljko, narednom! Narednom, a bolima, dobili smo mi sve njih.